ovde, da mu damo hvalu i čast, da skažemo poštovanje njemu, njegovom svetom imenu. Slava našem Bogu. Tako, želeo bih pre nego što čitamo reč Božju, samo da iznesem par informacija. Tako da sledeće nedelje, znamo da je 25.12. i to je zadnja nedelja, zadnja služba ove u ovoj godini, a takođe znamo da je Božić po gregorijanskom kalendaru, tako? Pa ćemo imati malo, da kažem, drugačiju službu. Neće biti ovako klasična kao svake nedelje, imat ćemo više kao svečanu službu, malo druženje posle službe, ko može da ostane. Tako evo, ja bih zamolio i sestre koje mogu nešto da, eto, da donesu, neki kolač ili sendvič, šta god, ko može, ko ima na srcu ili neki sok. Tako, ko hoće da ostanemo malo, eto, da se družimo svi zajedno i da provedemo vreme sa našim Gospodom i u zajedništvu jedni sa drugima. Tako, eto, molimo se Gospodu da stvarno On to sve vodi i izvede, da bude blagoslov svima nama. I kaj slava našem Bogu. Takođe, sestra Ceca zamolila da se molimo za njenu unuku. Cecu, to ćemo na kraju službe da uradimo. Tako, a sada bih vas pozvao da ustanemo pred Gospodom i da čitamo Božju reč. I ono što bih želeo da čitamo jeste 6. glava Evanđelja po Mateju. Možemo da čitamo od 25. pa sve do 34. stiha, do kraja. I tamo Gospod poziva i kaže, ne brinite se. Haleluja. Dakle, naš Gospod, Isus Hrist, kaže, zato vam kažem, ne brinite se za svoj život, šta ćete jesti ili šta ćete piti. Ni za svoje telo šta ćete obući, za život nije vrednije od hrane, a telo od odeće. Kaže, pogledajte ptice, ne seju i ne žanju i ne skupljaju žito u ambare, a ipak ih vaš nebeski Otac hrani. Slava ti Bože! Zar vi niste mnogo vredniji od njih? Kaže, koji od vas, brinući se, može svom životu da doda i jedan jedini sat ili lakat, kako kaže neki drugi prevod? Kaže, zašto se brinete za odeću? Pogledajte kako rastu poljski ljiljani, ne rade i ne predu, a ja vam kažem da ni Solomon u svem svom sjaju nije bio odeven kao jedan od njih. Ako dakle Bog tako odeva poljsku travu koja danas jeste, a sutra se baca u vatru, za neće mnogo više oblačiti vas maloverni. Ne brinite se dakle i ne govorite šta ćemo jesti ili šta ćemo piti ili šta ćemo obući, jer sve to traže neznabosci. Zna vaš nebeski Otac da vam je sve to potrebno. Nego prvo tražite njegovo carstvo, njegovu pravednost i sve ovo će vam se dodati. Ne brinite se za sutra, jer će se sutra brinuti za sebe. Svaki dan ima dovoljno svojih nevolja. Amin. Pomolit ćemo se našem dragom Gospodu. Hvala ti Bože Svevišnji, naš Gospode, za ovu svetu reč koja je izašla iz tvojih božanskih usta, Gospode, koja je ostavljena nama da se danas opomenemo i da stvarno smerimo naš život i pogled na nju i na tebe koji jesi kralj nad kraljevima. Slavimo te, Gospode, za tvoju pobedu i sve ono što si učinio za nas.
Sve ono što si objavio tvoje reči, mi želimo da živimo tako i da stvarno složimo naša srca, da stvarno izvršavamo verno, Gospode, sve ono što si ti rekao, Gospode. Neka je slava tebi, ja molim za tvoj blagoslov nad svima nama, da naše srce bude skroz otvoreno, Gospode, za tvoju reč i da ona čini tvoje delo u nama. Molimo, Gospode, neka tvoje pomazanje nas uči, Gospode, sila i snaga tvog duha, neka nam pomogne, Gospode, da stvarno tvoju reč primimo i spoznamo, Gospode, da dođe otkrivenje, Gospode, u našim životima, da vidimo šta je to što trebamo činiti, raditi i poštovati u našem životu, Gospode. Hvala ti, slava, blagosilja te duša naša za tvoj blagoslo, Bože. Hvala ti za snagu koju meni daješ, Bože. Molim te, ti me vodi, upotrebi, Gospode, govori kroz mene, da se tvoje ime proslavi, Gospode, i da svi zajedno budemo blagoslo, Gospode, jedni drugima. Molimo te u ime Isusa Hrista, Oče naš koji jesi na nebu, prizivamo tebe, tvoju silu, snagu i moć nad svima nama, ojače nas i osnaži nas, Gospode. Hvala ti na svemu, hvala ti za ovaj dobrovoljni prilog, Bože, slavi te duša naša, jer nam ti daješ sve što je potrebno, kako smo i pročitali u tvoje reči, da se ne brinemo za sutra, da se ne brinemo šta ćemo jesti ili piti, Gospode, jer ti se staraš za nas, a na nama je da tražimo tebe, tvoje lice, tvoje kraljestvo, Gospode, tvoju pravdu, Gospode, i sve ono što dolazi od tebe, Gospode. Hvala ti, slava i čast u ime Isusa Hrista. Amin. Amin. Kaj slava našem Gospodu. Ako možete da zauzmete vaša mesta. Slava Bogu. Dakle, čitali smo Božju svetu reč i verujem da svi to znamo na pamet, Hristove reči, koje kaže sam naslov ove poruke, kaže ne brinite se, aleluja. Dakle, ne brinite se i ne govorite šta ćemo jesti ili šta ćemo piti, kaže Isus. Šta ćete obući? Jer kaže, sve to traže neznabošci, oni koji ne poznaju Boga. Oni se brinu samo za to. To je njihova svakodnevnica. A ovdje kaže, zna vaš nebeski Otac da vam je sve to potrebno. Haleluja. Nego prvo tražite ili najprije tražite njegovo carstvo i kraljestvo i njegovu pravednost i sve ovo će vam se dodati, slavati, Gospode. Dakle, reči našeg Gospoda Isusa Hrista. I ono na šta on stavlja akcenat i šta kaže, jeste da naša prvenstvena okupacija, naš posao ili zanimanje treba da bude usmereno na traženje carstva Božjeg. Amin. Dakle, to je ono što trebamo mi da radimo. To kaže Gospod Isus. I on je rekao, dakle, da nebeski Otac, Bog na nebu, naš nebeski Otac vrlo dobro zna, kaže, vrlo dobro zna svu našu potrebu i za hranom, i za pićem, i za odećom, i sve ostalo što nam treba u životu. I da te stvari ne treba da budu postavljene kao prioritet u našem životu. Jer će nam svakako biti pružene kada najpre tražimo Božje kraljestvo, njegovo carstvo, neka je slava njemu, njegovu pravednost, također piše, njegovo carstvo, njegovu pravednost. I znamo, kada pogledamo kroz istoriju, svi smo išli u školu, učili smo i vidimo da su postojala različita carstva kroz istoriju, koja su obično zauzimala velike teritorije, pružala su se mnogo. I vladar te cele teritorije bio je car ili kralj.
I on je svojim ljudima od povjerenja, da kažem, dodeljivao vlast nad manjim pokrajinama ili područjima tog carstva. I znamo kako je to carstvo funkcionisalo. Tako što se to stanovništvo, dakle to društvo tog vremena pridržavalo zakona, dakle principa koje je car odredio. Jel' tako? Da smo tako učili. Dakle, poštovali su taj zakon koji je car odredio. Ko je kršio, bio je kažnjen, zatvaran, pa čak i pogubljen kada je kršio. Dakle, iako su neka carstva trajala možda i stotinama godinama, ona su ipak padala, rušila su se i nastajala su druga carstva. I tako je svako zemaljsko carstvo imalo samo privremeno trajanje na ovoj zemlji. Dok nije došlo do uređenja država. Međutim, carstvo koje je došlo da objavi naš Gospod, haleluja, Isus Hrist, jeste Božje carstvo, to večno i neprolazno carstvo Božje. Neka mu je slava, haleluja, da on jeste objavio. I ono nije fizičko, nego duhovno carstvo, koje sada ne vidimo, ali doći će vreme kada će naše oči ugledati i vidjeti ono što sada ne vidimo. A ovo će proći, izgoreće. Dakle, to je to Božje nebesko carstvo, večno carstvo. I znamo da vladar i autoritet tog carstva je sam Gospod Isus Hrist. On je na prestolu. Neka mu je slava. Verujem da se sećamo reći kada je Pilat pitao Isusa da li je on judejski kralj. U 18. glavi tamo piše. Šta mu je Isus odgovorio? U 36. stihu možemo da pročitamo. Šta kaže Isus Pilatu? Kaže, moje carstvo nije od ovoga sveta. Haleluja. Moje carstvo nije odavde. Dakle, Isusovo carstvo nije fizička teritorija, nego duhovna. I ono je to nepokolebljivo carstvo koje se pruža svakome čoveku i dan danas koje prihvati Hrista. Svakom čoveku na ovoj zemlji se pruža to nepokolebljivo carstvo. Evo da pročitamo šta kažu Jevrejima 12.28. Tamo kaže ovako, stoga pošto primamo carstvo koje se ne može uzdrmati ili nepokolebljivo carstvo, budimo zahvalni i služimo Bogu kako je njemu milo, sa poštovanjem i sa strahom. Da li čujemo? Neka je slava Gospodu. Dakle, mi smo primili to nepokolebljivo carstvo koje se ne može pomaći, ne može se uzdrmati. I u Starom Zavetu, kada pogledamo, Bog je davno još objavio Vavilonskom caru, Nabukodonosoru, kako će se vremenom smenjivati zemaljska carstva. Sve dok Bog ne podigne carstvo koje se nikad neće rasuti, koje će biti, dakle, za uvek, kako ovdje kaže, dok Bog ne podigne carstvo koje se nikad neće rasuti, koje će satrti i ukinuti, kaže, sva prethodna carstva i trajaće, kaže, večno. I to ko želi može da pogleda, te reči su zapisane u knjizi proroka Danila u 2. glavi, u 44. stihu. I baš te reči se odnose upravo na to duhovno carstvo našeg Gospoda i Spasitelja Isusa Hrista.
jer njemu je Bog Otac dao svaku vlast, kako kaže Bože reči, i na nebu i na zemlji. Dakle, Hristova je vlast, u njegovoj ruci su ključevi, kaže, pakla i smrti. Slava Bogu, jer on je pobedio vladara tame. Haleluja, naš Gospod Isus Hrist. On je taj večni kralj i vladar. I ima svu vlast i na nebu i na zemlji, kao što je i rekao u Mateju 28.18. Dakle, Gospod Isus Hrist je taj večni car, kraj nad kraljevima, kome mi danas služimo i verujemo celim našim srcem. Jer mu verujemo, slava mu, haleluja, jer on je naš kraj nad kraljevima. Njemu verujemo i njemu služimo. Ja verujem radosnog srca, ne teškog srca, nego radosnog, haleluja. I verujem da nam ništa nije teško za našeg Gospoda, kao što ni njemu nije bilo teško da dođe i da siđe na ovu suznu dolinu i da položi njegov život radi nas, radi mene i radi vas. On je predao sebe, tako i mi predajemo naš život u njegove ruke, da nam ništa ne bude teško za našeg Gospoda. Ono što nas on poziva, da stvarno to i činimo u poslušnosti njemu, iz ljubavi na prvo mesto prema njemu, kao što je on iz ljubavi dao sebe za nas. I znamo da je Sotona neprijatelj još uvek Bog ovoga sveta, kako ga i naziva Božja reč. Ali uskoro će se ukinuti, haleluja, taj posljednji neprijatelj, smrt, kako piše u Božja reči, kaže, tada će sve biti potpuno pokoreno Isusu Hristu, haleluja. Jer on je dobio vlast da vaskrsne sve mrtve, dakle sve ljude u posljednji dan i da okine svako zemaljsko i duhovno poglavarstvo, vlast i silu. Evo da pročitamo, to možemo vidjeti u 1. Korinćanima 15 od 22 do 28, pročitat ćemo Božju reč. Dakle, 1. Korinćanima 15.22 do 28. Kaže Božja reč ovako. Kaže, jer ako po Adamu svi umiru, tako će i po Hristu svi oživeti. Slava ti, Gospode. Ali svaki u svom redu, novina Hristos, a potom oni koji verovaše Hristu o njegovom dolasku. Slava ti Bože. Onda kraj, kad preda carstvo Bogu i Otcu i kad ukine svako poglavarstvo i svaku vlast i silu. Kaže, jer njemu valja carovati dokle ne položi sve neprijatelje svoje pod noge svoje. Kaže, a posljednji će se neprijatelj ukinuti, smrt, haleluja. Da li čujemo? A posljednji će se neprijatelj ukinuti, smrt. Kaže, jer sve pokori pod noge njegove, ali kad kaže ili veli da je sve njemu pokoreno, pokazuje se da je osim onog koji mu pokori sve, haleluja. A kad mu sve pokori, kaže, onda će se i sam sin pokoriti onom koji mu sve pokori, da bude Bog sve u svemu. Slava Gospodu. I ovo su predivne reči koje nam govore o tome. Dakle, da će posljednji neprijatelj biti ukinut, smrt. E, slava Bogu. Dakle, svakom čovjeku, znamo, na ovoj zemlji jeste omogućeno da bude državljanin tog večnog, neprolaznog carstva Božjeg, ako ispuni uslove koje je propisao sam car tog kraljestva.
A koji su to uslovi? Ja znamo, ja verujem da svi znamo, a što smo svi ovdje duže godina u veri i ono što kaže Isus, On je rekao da će samo nanovo rođeni, da li čujemo, da će samo nanovo rođeni ljudi biti deo tog večnog carstva Božjeg. Evo, šta kaže Gospod Isus u razgovoru sa Nikodimom u Jovanu, Evanđelju po Jovanu, u 3. glavi, u 5. stihu. On tamo kaže: istinu ti kažemo, govori Isus, ako se čovjek ne rodi od vode i od duha, kaže, ne može da uđe u carstvo Božje. Dakle, vidimo uslov koji je postavljen od našeg Gospoda Boga. Dakle, i to nanovo rođenje jeste glavni uslov. Ja verujem da smo ovdje svi nanovo rođeni. Ako neko nije, može to danas da bude kroz veru Gospoda Isusa Hrista. Neka je slava Gospodu. Dakle, samo oni koji su se pokajali za svoje grehe i priznali pred njim i primili Hrista u svoj život, koji su primili dar Svetoga Duha, mogu biti i dobiti to državljanstvo nebeskog večnog kraljestva i biti zapisani u knjigu večnog života. Haleluja! I to je naša radost, kako smo i rekli na početku. Naša imena jesu tamo zapisana. I da Gospod sačuva da nikada ne budu izbrisana dokle god smo na ovoj zemlji, dok ne stignemo tamo kada će se naše ime pročitati. Haleluja! Kakav će to dan biti kada stanemo na tu prozirku, kada će se zaoriti glas anđela, truba, kada će se čitati sva imena koja jesu zapisana i čekat ćemo da čujemo i naše ime. Haleluja! Slava ti, Gospode! Ne možemo mi to da zamislimo kako će biti u večnosti. Ne može naš um da dosegne tu veličinu tog događaja, ono što će se odigrati, ono što nas čeka u budućnosti. Haleluja! Neka je slava našem Gospodu, samo da se nađemo spremni za taj dan, da nas ne iznenadi dan dolaska Hristovog, nego da spremno dočekamo našeg Boga i Spasitelja. Neka je slava Bogu i mi znamo da državljani tog nebeskog carstva i kraljestva su oni ljudi koji su siromašni duhom, kaže Božja reč. U Mateju 5.3, kada je Isus započeo svoju propoved na gori, On je rekao: blago siromašnima duhom, jer je njihovo, šta? Carstvo nebesko. Haleluja! Dakle, to su ljudi koji su svesni svojih duhovnih potreba, koji ne mogu bez Boga, koji priznaju potrebu da im Bog treba i znaju da im je neophodna svakodnevna Božja pomoć u svemu što rade. Ja verujem da je naše srce tako svakog dana, da čekamo na Boga i da tražimo od Njega pomoć, da prođemo i ovaj današnji dan, treba nam Božja pomoć. Kada dođe vreme i da legnemo naš krevet, da Gospod nas sačuva i tad, da dočekamo jutro opet sa našim Gospodom, i kada ležemo i kada ustajamo, sve činimo to sa našim Gospodom. Da činimo tako, neka da Bog da bude svaki dan, da ležemo i da ustajamo sa našim Gospodom i da tražimo njegovu pomoć svaki dan, jer bez njega ne možemo učiniti ništa, kaže Isus.
Dakle, to su ljudi, oni koji su se ponizili pred Bogom i koji su postali kao mala deca. Haleluja. Jer kaže, takvima pripada kraljevstvo Božje. Jer kaže, ako takvi ne budete, Isus, šta kaže? Nećete ni ući u njega. Dakle, budimo kao mala deca. Jer oni su spremni da brzo opraštaju, da zaborave. Dakle, to su ljudi koji su postali kao deca u smislu pakosti, a kao odrasli u smislu zrelosti i mudrosti. I to kaže baš apostol Pavle u 1. Korinćanima, u 14. glavi, u 20. stihu. Evo da pronađem, da pročitamo. Dakle, 14. glava, 20. stih. Tamo kaže, braćo, ne budite deca umom, nego pakošću detinjite. A umom, kaže, budite savršeni. Dakle, to je ono što govori apostol Pavle. Da budemo kao deca u smislu pakosti, a kao odrasli u smislu zrelosti i mudrosti. I svi oni koji pripadaju tom nebeskom carstvu, oni će biti sa Gospodom. Također, stanovnici nebeskog carstva neće biti oni ljudi koji samo govore, Gospode, Gospode, nego samo oni koji izvršavaju i čine ono što je Bogu milo, izvršavaju, kako kaže ovdje, njegovu volju. Evo, pročitajmo po Mateju 7.21, tamo kaže, neće svaki koji mi govori, Gospode, Gospode, ući u carstvo nebesko, nego koji čini po volji Oca mog koji je na nebesima. Dakle, neće samo onaj koji izgovara Gospode, Gospode, biti tamo, nego onaj koji čini i vrši volju Božju. A šta čine ljudi koji pripadaju Božjem carstvu? Šta mi činimo koji pripadamo Božjem carstvu? Kakav naš život treba da bude? Naš život treba da donosi, da pokazuje duhovne rodove i plodove. Dakle, to su ljudi koji pripadaju Božjem carstvu. A znamo šta su duhovni plodovi? Jer znamo na pamet koliko ih ima? 9. Dakle, ljubav, radost, mir, trpljenje, dobrota, milost, vera, krotost i uzdržanje. Dakle, to je ono što čine, dakle, oni koji pripadaju Božjem večnom kraljestvu i carstvu. Dakle, plod i rod će se vidjeti u našim životima. I mi znamo da Božje carstvo se širi i danas se propoveda, dakle, to Božje carstvo kroz evanđelje, tom dobrom i radosnom vesti o Gospodu Isusu Hristu, koji je došao da izbavi sve ljude od njihovih greha. Dakle, on je došao, kako piše u Luki 16.16. Dakle, Božja reč se širi, propoveda se Božje kraljestvo i evanđeljem, ta radosna vest. Kada pogledamo ti Jevreji tog vremena koji su bili tamo, šta su oni želeli? Oni su želeli jednog fizičkog cara koji će ih osloboditi od Rimljana, dakle od neprijatelja, ali Gospod Isus, on je kralj i car koji oslobađa od greha, haleluja.
On oslobađa od te duhovne zarobljenosti i od najvećeg duhovnog neprijatelja koji je Sotona. To je naš Gospod. Haleluja, i njemu neka je slava da je naš život spasio i oslobodio od te večne muke, propasti. I svako ko je bez Hrista znamo da je izgubljen, i slava Bogu da je naš život pronađen u njemu i kroz njega, i da jesmo i mi pobednici sa našim Gospodom Isusom Hristom. Dakle, to je naš Gospod, onaj večni car i kralj koji oslobađa, dakle, od greha, bolesti i najvećeg duhovnog neprijatelja Sotone. Dakle, Isus Hrist, kao što sam rekao, nije car fizičkog, već duhovnog, večnog kraljevstva. Pogledajmo u Božoj reči, kada su fariseji pitali kada će doći Božje carstvo. Dakle, oni su pitali Gospoda Isusa Hrista šta im je on rekao. On im je odgovorio, kaže, da ono neće doći tako da se vidi, niti će se kazati da je ovdje ili tamo, nego je ono u ljudskim srcima. Haleluja! Slava ti, Gospode! I te reči možemo vidjeti u Luki 17, 20, 21, ko želi da pročite, da zapiše. Dakle, carstvo Božje je u nama, dakle u našim srcima. A to kaže i apostol Pavle, nam kaže u Rimljanima poslanici 14.17, kaže, carstvo Božje nije jelo ni piće, nego pravda, mir i radost u Duhu Svetome. Haleluja! To je kraljevstvo Božje. Slava neka Gospodu. Dakle, carstvo Božje jeste pravda, mir i radost u Svetome Duhu. Haleluja! I tom kraljevstvu i carstvu mi pripadamo danas i za svu večnost. Haleluja! To je ono što vlada u Božjem carstvu. I kaže 18. stih, evo i to da pročitam. Ko ovim služi Hristu, šta je? Ugodan je Bogu, kaže, i mio je ljudima. Haleluja! Dakle, ako tako služimo Hristu i tražimo te stvari, bit ćemo ugodni našem Bogu Otcu i mili ljudima, kaže. Kada Isus kaže da najprije tražimo Božje carstvo, to znači da u svakom događaju našega života naše srce treba da želi da bude u toj pravdi njegovoj, u njegovom miru i u radosti u Duhu Svetome. Haleluja! Dakle, tražimo to da bude u našim srcima i našim životima svakoga dana. I svi mi se suočavamo sa različitim situacijama u našem životu. Dakle, postoje situacije kada smo i pod velikim pritiscima, pod velikim tenzijama, kada se dešava nešto što drugi ne znaju, samo mi znamo i prolazimo, situacije kada smo u raznim iskušenjima. I možda postoje situacije kada se ništa ne odigrava onako kako smo mi to i zamislili u našem životu i kako očekujemo. Ipak, šta kaže Gospod Isus, šta smo pročitali? Da najpre tražimo prvo, dakle na prvo mesto, da tražimo carstvo Božje i da naš prioritet bude da uvek posjedujemo njegov unutrašnji mir koji samo on može da da, koji je obezbedio njegov mir, pravednost i radost u Svetome Duhu. Dakle, tražimo prvo carstvo Božje i njegovu pravednost.
I zato, dragi brate i sestro, nemoj dozvoliti da Sotona naruši Božje carstvo u tvom srcu, možda zbog materijalnih stvari ili bilo zbog čega drugog. Nemojmo dopustiti da Sotona naruši to Božje kraljestvo koje smo primili kroz Isusa Hrista, dakle u našem životu. Ono što trebamo jeste da činimo kao naš Gospod, kako je rekao, da činimo drugima ono što želimo da drugi učini nama. Jel tako rekao Isus? Da blagosiljamo neprijatelje. Prema ljudima trebamo da se odnosimo sa ljubavlju i poštovanjem, kao što je to činio Gospod naš. Dakle, da se odričemo naše volje i da tražimo da nas Bog u svakoj kriznoj situaciji ispuni njegovim svetim duhom. Haleluja! Jer tu je naša pomoć našem Gospodu. Da tražimo da bi to Božje carstvo u našim srcima bilo vidljivo svim ljudima oko nas sa kojima živimo, sa kojima se susrećemo. Ja bih želeo, eto, da vas pozovem da ustanemo pred Gospodom. Želeo bih da završim sa Kološanima poslanicom, prva glava. Želeo bih da pročitamo 10. do 14. stiha, dakle Kološanima. Od 10 do 14, tamo nam kaže Božja reč kako trebamo da se ponašamo i da živimo ako smo stvarno pripadnici tog večnog Božje kraljestva. I on kaže da živite pristojno Bogu na svako ugađanje i u svakom dobrom delu, da budete plodni i da rastete u poznanju Božjem, jačajući svakom snagom po sili slave njegove, i u svakom trpljenju i u dugom podnošenju sa radošću. Da li čujemo? Sa radošću. Kaže, zahvaljujući Bogu i Otcu koji nas poziva, koji nas priziva u deo nasledstva svetih u svetlosti, koji nas izbavi od vlasti tame, haleluja, koji nas izbavi od vlasti tame i premesti nas u carstvo svoga ljubljenoga sina, haleluja. Kaže, u kome imamo izbavljenje krvlju njegovom i oproštenje naših greha. Neka je slava Gospodu da zaista ove reči urežemo naša srca i da tražimo u našeg Gospoda, da tražimo najpre carstvo Božje i njegovu pravednost, a Bog će se pobrinuti za one stvari koje su nam potrebne, jer ove stvari zemaljske jesu prolazne. Danas jesu, sutra nisu, a Božje kraljestvo je večno kraljestvo. I onaj ko služi Bogu tako, u pravdi, miru i radosti u Duhu Svetom, kaže, ugodan je Bogu i mio je ljudima. Daj da stvarno mi budemo ti ljudi Boži koji će biti mili ljudima i da naš život bude živo svjedočanstvo, da vide Hrista u nama i da požele da dođu u dom Boži, da i oni upoznaju također Spasitelja. Jer naš život treba da bude zaista svetlost, da se vidi to carstvo Božje u nama, plodovi, rodovi, Duha Svetog. I želim da zahvalimo Gospodu danas što jesmo deo tog večnog kraljestva, da mu stvarno zahvalimo celim srcem i da molimo za one koji još to nisu, a ima ih puno, čak i u našim familijama, rodbini, našim prijatelji, puno je potrebe
u ovo zadnje vrijeme u koje živimo. Ja želim da se molimo danas, eto da zahvalimo prvo Bogu na tome što i mi jesmo spoznali i postali deo njegovog večnog kraljestva i da molimo Gospoda da još mnoga srca dođu i da uđu u to nevidljivo i večno kraljestvo. Da Gospod dotakne naše porodice, našu rodbinu, oni koji su nekada bili, ima ih puno, ja znam, i da molimo da se oni vrate u naruče svoga nebeskoga Oca koji čeka raširenih ruku. Ali doći će dan kada više neće toga biti, kada će se milost uzeti, a vrata će se zatvoriti i neće biti više prilike. Zato želim da molimo stvarno danas da Bog privuče njegovom božanskom silom, njegovim kraljestvom, koje sada ne vidimo, ali tu je, u našim srcima je prisutno, da oni vide u nama i da mi budemo ti koji ćemo širiti njegovo kraljestvo dok smo ovdje na ovoj zemlji. Tako možemo da uđemo u molitvi pred našim Gospodom. Hvala ti Bože naš svevišnji za tvoju svetu reč, Gospode, i da nas ti pozivaš, Gospode, kroz tvoju reč, da ono što trebamo da činimo, da radimo najpre jeste da tražimo tebe, tvoje kraljestvo, tvoju pravednost, ti ćeš se pobrinuti za sve ostalo, Gospode. Mi želimo tvoju volju u našim životima, da bude vidljiva i ispunjena, Gospode, i da se odričemo sami sebe, Gospode, jer ovo telo teži ka telesnom, Gospode, a duh tvoj koji živi u nama i duh, Gospode, on teži ka tim duhovnim vrednostima, Gospode, ono što sada ne vidimo, ali ćemo ugledati onog dana kada nas suzmeš pod sebe, Gospode. Molite duša naša danas u poniznosti, Gospode, da stvarno budemo poslušni, izvršioci reči i svega ono, Gospode, što si rekao da činimo i da radimo, Bože, u našim životima. Molim, Gospode, blagoslovi, Gospode, svaku dušu danas ovdje. Dotakni svako srce da može razumeti, Gospode, da bude na novo rođeno tvoje dete, Gospode, da sa strahom i poštovanjem, Gospode, živi za tebe, izgrađuje se u spasenju koje si darova, Gospode, da težimo ka miru, Gospode, ka posvećenju, bez kog niko neće vidjeti tvoje lice, Gospode. Molimo te, Bože, da budemo i da ostanemo ti građani, nebeski građani, tvog večnog, nepokolebljivog carstva, Gospode. Hvala ti, Bože naš. Hvala ti što si nas prihvatio i što si naša imena zapisao tvojom krvlju, Gospode, u knjigu večnog života, Gospode. Da tebi pripadamo, Isuse, i da nas niko ne može oteti iz tvoje ruke, Bože naš. Hvala ti za svaku dušu, sačuvaj, Gospode, da niko ne promaši cilj, Gospode, nego da uđe na ta uska vrata koja vode u večnost, Gospode, u tvoje kraljevstvo. Da tebi služimo celim srcem, da nemamo dva gospodara, nego tebe jedinoga, Gospode, koji jesi kralj nad kraljevima. Molimo te, Gospode, smiluj se, Gospode, na naše domove, na našu rodbinu, familiju, našu decu, Gospode, da i oni budu deo tog večnog kraljestva, Gospode, oni koji su se odvojili, otišli, Gospode, deluj na njihovu savest, na njihovo srce i dušu, da zaista počnu da razmišljaju, da se opomenu, Gospode, da su ostavili izvor žive vode. Ti koji jesi jedini život i put i istina, Gospode, dotakni Duhom Svetim njihova srca, Bože, da se mogu krenuti, zavapiti ka tebi ponovo, Gospode, priznati, Gospode, pred tobom sve ono što nije dobro. Molimo te, Bože,
dotakni naše prijatelje, rodinu, našu zemlju, Gospode, naš grad u kome živimo. Mi molimo, Gospode, da dođe duhovna probuda, Gospode, u nama prvima, Gospode. Mi prvi trebamo, Bože, da se trgnemo od sna i da živimo za Tebe i za Tvoje kraljestvo, celom našom snagom, srcem i dušom, Gospode. I da deluje Tvoj duh, Gospode, na sve crkve koje se nazivaju Tvojim imenom. Molimo Te, Bože, Ti, Gospode, dotakni, probudi, Bože, i utiči, Gospode, da se Tvoje kraljestvo širi kroz naš život, da se propoveda to večno Tvoje kraljestvo koje neće proći nikada. Hvala Ti, Gospode, blagoslovi Ti, Bože, podiži, Gospode, isceljuj, Gospode, oslobađaj, Gospode, jer neprijatelj, Gospode, se trudi da uništi, da sveže čoveka, da robuje za uvek, a Ti si taj koji kidaš i skidaš lance greha i robstva, Gospode. Pomozi, Bože, da dođe sila Tvoja, sila Tvog kraljestva, da kida okove, Gospode, jer sila i snaga je u Tvom moćnom imenu, Gospode, i padaju okovi pred Tvojim imenom, pred Tvojom krvju, Gospode, pada svaka sveza greha, Gospode. Hvala Ti, Hriste, hvala Ti, Spasitelju, da si naš život, Gospode, Ti urezao u rane Tvoje, Gospode, i upisao nas gore na nebo, Gospode, da budemo deo tog večnog kraljestva. Sačuvaj nas, Gospode, da nikada ne skrenemo i zanemarimo Tvoje spasenje koje si platio za nas, Gospode. Premestio si nas iz tame u svetlost Tvog kraljestva, da Tebi zauvek pripadamo, Bože naš. Hvala Ti, slava i čast, večni naš Bože i Oče naš, koje nas ljubiš i koji si poslao svoga ljubljenoga Sina. Hvala Ti, Gospode, i slava Ti, Bože. Radujemo se Tebi, Gospode, danas, današnjem danu, da smo mogli i da možemo da se poklonimo i klanjamo Tebi, koji jesi kralj nad kraljevima i gospodar nad gospodarima. Slava Ti, Gospode, jer Ti si Bog u našem životu, Isuse. Vladaj u nama, Gospode, vladaj, Gospode, uklanjaj ono što nije dobro i opominji, Gospode, u savesti našoj, kada god, Gospode, učinimo nešto pogrešno, pokaraj nas, Gospode, opomeni nas u Tvojoj ljubavi, Gospode, da ne bi zastranili, otvrnuli naša srca, Bože. Molim Te, Gospode, smiluj se na svaku osobu da može videti i živeti u Tvom kraljestvu večnom, Gospode, još danas ovde na zemlji i da nosimo u našim srcima Tvoju pravednost, Tvoj mir i radost u duhu Tvome, Gospode. Neka Ti je večna slava, hvala i čast našem živom Bogu, Otcu, Sinu i Duhu Svetome, sad i kroz svu večnost. Slava. Amin.